Grudvanjac. Tvoje suplemente, to jest tvoje proizvode. To je lepo kad kuliraš budu. U pozadini ša, afrička šljiva ne pada, a u pozadini glava od šalaka. Pa šta, pecivijanke, bi to bila dobra reklama. A u šaki, šta ćemo s tobom? Ma da šta bi mogla da se digne, pošto ima smoči. Tek tad kad povileniš. I posle 10 godina, Šak je opet u realitiju. Nego gde ti zvala? Radi muzičku karijeru. Ja čisto pitam ovako usput. Karijeri ša. Gde nam je zola? Boli me vaginic. Idi vidi gde, ako te zanima. Ti kad se smeješ, što te najviše boli? Ja te poznam, Niko. Da, ti mene ne poznaš. Ja tebe poznam do jaja. Ti mene ne poznaš. Da, mi ono odlično poznaš i znaš da voli Stavka. I da te otkači čim izađe odavde. I Stavku nju voli. Zato upao depresiju čovjeka. Od kada je čuo da ste imali seks? Stavku u depresiju. A pogled Šaki. A ti? Šaki raspolože do jaja. A ti? Ja raspoložem. Pa bićeš još 20 dana odeđe. Ali na sreću nećemo... Ja došao sebi, vi odlazite od sebe. Nećemo morati da gledamo taj prizor. U narod pita će reći, ona kurva mi i ona. Iz elite, kao za vanju, pa si za vanju si pričao. Ušao, divna žena, pa kurva. Volela biti. Pa kurva. Je li vanja kurva ili nije? Gde je zola? Je li kurva ili nije? Gde je zola? Je li kurva ili nije? Gde je zola? Je li kurva ili nije? Gde mi je zokina? Je li kurva ili nije? Gde moj brat? Idi tamo vidi, ošiše ga, ajde, ošiša. A znaš i gde je? Idi ga, ošiša. A znaš i gde je? Ošiša. Miko, ošiša. A znaš i gde je? Ošiša. A znaš gde je? Stavko je u... Ošiša. Ne, ja sam te pitao za zokina mog druga, rekla si tamo. Idem da ga pozdravim i da mu kažem da izađe iz depresije, da se za 20 dana završava ovo i da ga Mionica čeka. U zemlju. Ali za malo. Mrzim da idem. Reći ću mu kad bude došao na granitoricu, da se podigne pod hitno. Samo viča, vrljajte, Miko, ali ja te pitam gde je zola. Reci mi, gde biš? Boli me, baš. Ne boli te. Što se preslačiš 30 puta? Boli me. Jesi u piškila ili u kakila? Boli me. Mene snima kamera. Boli me. Ko, od Darija? Baš. Je li od Darija? Ali niže dole. Je li od Dakija? Ali niže dole. Lepo radi Daki Fatki. Od tebe. Lepo radi. Od tebe, sanjala sam te, sinoć, od tebe. Možeš samo da sanjaš. Da. Baš bih voljela. Kad bi morala da biram između tebe i Stavka bi izabrala. Za ceo život. Sećaš kako si počela karijeru? Kafanice, iz Niša? Nikad u životu nisam radila. Kako nisi joj čuo radila po kafanom? U Čačku jesam, otišla sam pevača, da. Kažu da su te zvali da lape. Šta? U Cerni jedno. Da. E. Imamo za bukvalo, ajde, ujutro, ali za bukvalo, za kafu. Znaš koliko je dobro je u Cerni? Ako ti dam lapo... To je bolje od Niveja. Pa neću sad, sutra. Ali baš mrvicu mogu da ti. I ti. Ne mogu onaj haljeni. Vidim se stomak, vidim se... Gde je Zoki, pozdrav. Idem da vidim gde je Stanislav, gospodin. Gospodin, imamo gospodina i klošara. Kloša! Ra. Pozdrav mi Zokija samo. Kloša Ra. Ko je, Bele? Da, nego nemam nokte i onda nisam navikla. Ružno. Ko dečak, što bi ti rekla. Imaš lepe prstenicu, neki... Nisu neki šta?